Dobrodošli u novi vlog, evo mene na placu kao i svako jutro. Hoću da vam pokažem šta su nam kratice uradile do dvorišta. Pogledajte. Užas. Neverovatno. Gomile i gomile zemlje na sve strane. Eno i tamo. Ma svugde, iza kuće isto. Show. Eto, sam to htjela da vam pokažem odoh sada kući. Obavila sam jutarnje obaveze ovde. Idem da pijem kafu i da dođem malo sebi, pa se čujemo posle. Svratila sam po jaja. Svratim ovde u ovu malu prodavničicu koja mi je usput kad krenem kući da uzmem takve neke sitnice. Ali bukvalno sitnice. Danas samo jaja. Tu mi je flaša, treba sredim auto, vidjet ću. Ćao svima! Dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u još jedan video. Upravo sam odjavila video koji sam snimala juče, pošto sam vidjela da nema odjave. Snimila sam TikTok jutarnju rutinu nege. Znate da koristim Aronika Natural kozmetiku. Preoduševljena sam. Ovaj proces ovde, PMS odradio svoje. Rekla sam i malo pre za kraj vloga koji ste pretpostavljam gledali juče, ali ja ne znam kako ću koji izeditovati i da li će ići po redu baš vlogovi ili će se možda desiti. Šao je na red, probala sam ga 2-3 puta, ali i sad vidim da moram da operem blender, nisam ga oprala. Idem da operem blender da ga pripremim za ovaj puder. Došao je na red, sada ću ga koristiti svakodnevno pa ćemo malo više o njemu pričati. Pišite mi u komentarima da li ste ga probali, a ja ću vam preneti svoje utiske onako detaljnije za koji dan, ajde da ga pustimo nekoliko dana da vidimo kako će da se ponaša na koži. Ona 2-3 puta kad sam ga probala, bila sam zadovoljna, malo je sulji za moju kožu. U stvari nije on sulji, ali ipak je jače od tonirane krema. Ja sam navikla na toniranu kremu, pa možda zbog toga. Navići ću se vremenom i na njega. Da vratim ja ovu kozmetiku u kupatilo, pošto mi stoji tamo u kupatilu. Donesem je ja nekad ovdje kad ili hoću nešto da snimim ili kada mi je tako lakše. I ostavila bih je ovdje, nego moram zbog beauty blendera ponovo da ustanem da ga operem. Anči me čeka da se malo našminkam. Da se malo korektora. Da se malo našminkam i da se obučem. Mislim, neću se nešto sređivati, ali ne mogu da idem ni ovako. Moram na pumpu, moram u banku, moram do dede i babe, nikako da odnesem ono jaknu, dedi. I možda sam ovo trebalo posle pudera, ali nema veze. Ja sam stavila korektor pre pudera, kakve veze ima. Bitno da pokrijem ove tačkice što me nerviraju. Tu imam stalno proces, svakog mjeseca, jednostavno ne vredi koliko god da idem kod kozmetičara redovno i što god da mažem, jednostavno ovaj deo brade s desne strane pojavi se proces jednostavno u tom delu i to je tako godinama i ja sam prestala na to da obraćam pažnju, jednostavno stavim malo korektora ili ne i to tako prođe za par dana. Ne čačkam više sama ništa. Inače bi to bilo dovoljno ovako. Bilo bi mnogo ružno. Kao što je bilo ranije kad sam čačkala. Koža mi sija. Ja sam prezadovoljna. Prezadovoljna. Čak mi ne treba šminka. Vidite, ten mi je prelep. To što sam vam rekla, to je jednostavno tako svaki mjesec, par dana. Proći će. Ide, sve sam vam ispričala. Odoh, da vas više ne zadržavam, pričam već predugo. Idem, operem ovaj beauty blender da se malo našminkam, da se obučem, pa se vidimo kad krenemo u grad. Snimi ovaj haos. Kad smo morali da pođemo sa sve tri. Nisi se vezala dovoljno. Aha, da, evo sad ću. Bubica kao mučenica. Strašno. Bili na što? Ne slaži mi se ovaj jakna na ovo. Krenule smo u grad, pustit ću kosu kad se parkiram. Htjela smo da povedemo jednu i odlučili smo se za malu Reu, pošto ona ne povraća kad se voze. Ja sad imam baš dugo da se vozimo, Rubi će nam možda povratiti
Pa dobro, nek se navikne. Ali mora se navikne. Ja, moram se vezati. Da. Ajde, razredni. A. Iza su miško. Ovej. Toliko su plaka. I na kraju su poveli jednu. Tako. Na kraju su poveli jednu i ove dve male su ukapirale. Toliko da. Su plakale. Da je došlo meni da ostane da plačem sa njima. Nas dve smo se naravno sažalile i povele sve tri. Sve tri. Tako da, bit će veselo. Bićeve, da je dve, nije problem s dve, ali sa tri, kako se one umrse. Da. To nije, ja vama ne mogu da opišem. U roku od 2 minute, mi još nismo zaključale vrata, one su se umrsile s onim povocima i sa, između nogu i... Da. Haos. Aj, jebi ga. Šta ćeš? Da. Umotaju se sve u krug. Jedna oko druge i katastrofa. Nećemo moći kod dede sad zbog njih i babe. Zato što oni imaju kučiće i mačke. A dobro, da... Badi ih ne bi dirao, Badi ne dira nikoga. A Ena? Nego što bi one njega dirale. A to? Eto. A mislim, mati. Možemo jedino da... Ne, možemo. Ga zavežu i pa da... Pa ne, kad završimo sve možemo da ih ostavimo da u kuću. Da ih unesemo u kuću. Jedino tako. I da ih držimo. I da, da se preživi tri nervna sloma jer... Ne, može. Ne možemo nikako da. To... To je previše komplikovano. Da. Ako budemo išli, ostavit ćemo ih kući, pa ili ćemo popodne, vidjet ćemo. Da. Idemo, uglavnom sad idemo prvo na pupu. Dobro. Možemo prvo na pupu. I tamo će održiviti nervni slom. Pa dobro. Tri. Aj sad. Posle moram da svratim do onog tržnog centra da kupim prašak. Obećala sam. Obećala sam. Nemoj samo mnogo da odugovlačiš, otpade mi ruka. Dobra, ajde, nema veze. Obećala sam Sanji da ću da uzem iza nju prašak da onda proba, tako da idemo tamo. Sad ćemo možda do slađe, vidjet ćemo. Ako ne bude gužva, zašto smo sa njih tri i malo će sad promeniti poneki plan, jel? Ne možemo se nigde svatiti ni na kafu, htjele smo. Uglavnom, ajde, snimat ćemo otpadane ruka, težak je telefon. Da, vratno, težak strašno. Telefon, baš viš kako mi je. Sad smo kod Kineca da kupim onaj selfie stick. Ma daj, molim te, nemoj ići s onim kroz grad. Da li si normalna? Dobro. Neću. Liči s ovom punđicom. Bar da sam je lepo vezala. Gasi, ajde, gasi. Ajde, čao. Baš su lepe. Stigle su moje, ja, ali ja imam sočiva. Čekaj da ih probam. Okej. Okay. Baš su lepe. Sad dok se navikneš, jer si nosila crne. Da. Mnogo je lakše, brate, nositi s oči ova naočare koje nisu crne. Kažem, Jana, ne stoje mi ovako, kažemo, farbano. Ja volim ovako. Karminove. Ušte mi lepo stoje. Lepo ti stoje, baš. Ja volim ovako. Ali dobro, ti prelepe su ti. Zlatne i... samo što mi sad... Dobro, nemoj, skini ih. Samo ti. Imaš oči, da? Da. Od skini, nemoj da stigu tu dioptriju se glasa. Ali mnogo je lepo stoje. I, dole nemaju ramu? Ne, samo najlon. Najlon? Da, najlon. Kako najlon? Najlon koji drži i staklo. Prečušćeno za ramu. Aha. I to je isto baš lepo. Baš mi fino stoje. I mala sam ja te takve. Znam, sećam se ove neke ljubičaste. Kako mi je čudno što nisu crne. Da, pa lepše 1000 puta. Ili jeste? Pa kako nije? Ne mogu da se naviknem uopšte. Mnogo su slatke. Meni se moje sviđaju. Baš nekako volim takve, šta ću. Baš su slatke. Prelepe su. Baš ti lepo stoje. No, lice ti normalno, ti zatvori, brate. Još imaš brown kostu, još ovo tamne naočare, katastrofa. Vidi kako su ti lepe. Ja, toliko je vrućina. Da ću ja morati da skinem ovu jaknu. Kulijana. Šta kulijana? Pa tako si mu kad dođe rukave. Mama, otpašće, molim te, uzmi. Ti si navikla. To je tvoj posao. Sve mi se sviđaju naočare. Baš su lepe. To je to. Završile smo... jao, Ena. E, ja imam kriv nos i onda mi se uvijek iskrive na levo naočare. Kriv nos? Zato što mi je... Ali to je za nijansu. Ova strana ovde malo ispupčenija nego ova i onda se ovako iskrive. A dobro, namestiš papučicu. Zato je dobro to s papučicom. Pa gledajte vi koja je gužva. Ne znam da li vi, znači gužva je, ja ću sad čekati 5 minuta da se uključim u saobraćaj. Neće, ovo možeš odmah. Ne mogu, nisam upala auto, aj nisam ugasila telefon. Ena nam je upala u gepek.
Zato što sam ih ja, mislim ovih dana kad sam ih izvodila napolje pošto je kaljavo, sklonila ovu dasku, kako se zove Ana? Ne znam. Nebitno, daska ova da možete da ne vidite gefe. Ne znam, ja sam razmišljala pre neki dan kako se zove, ja sam zaboravila. Sklonila sam da one ne bi bile zatvorene pošto sam ih nosila. Vozila u gepeku da mi ne bi kaljale auto i morala sam stojim tu dasku, mislim da imaju i svetla i vazduha i da me čuj. Međutim, mene je navikla i nisam je ni vratila. Jer misliš, ali ne vraćam navikla da se vozi o toj dasci, da laje. Da se skloni od njih, pošto ona voli da bude odvojena. I skočila je malo pre i upala u gepek. Ja sam ovdje sad jednako izgubila se jednom češkiću. Koko? Koko? Da si te uplašila? Ma, gdje se ona uplašila? Ona da se uplašila. A Rubi balavi, Rubi. A ovamo skače s prvog sprata, bez problema. Rubi ne me, pogledaj. Rubi, brate, kao da... Kao da smo do šapca išli. Dobro, idemo dalje. Što mi lepo stoji kaput. Ugasi. Ćao. Divno ti stoji kaput. Gledam te kad si izašla iz kola malo pre. Jel da? Ozbiljno ti kažem, prelepo. Što mi to ono, farmerke sam obukla ove. Nisam mogla da ih obučem godinama. Šalim se, nije godinama, ali baš. Sad su mi čak i široke. Nalakti se ko se pohvali. Ali mi se ne sviđa kako mi stoje. Zašto? Mislim da su one kao mom jeans. Ja volim to, to ćeš dati mene. Da ću ti. Ali ja ne mogu još da ih obučem. Aj čao, mnogo mi je težak telefon. Aj čao. U Maksiju i čeka Manu sad ispred menjačnice da plati račune. Mahni, da. I glavnu stvar smo zaboravile. Sad opet mora se vraćati u Maksi. Naočale ste videle da tu su Anine, moje su na glavi. Toalet papir i ubrusa nisam kupila. I sad kad dana završimo, morat ćemo da se vratimo ponovo. Ili da se vratimo u neku prodavnicu drugu ili do Maksi. Što to mrzim. Tri, odnosno... Dve su tu, majka im je zavučena dole, zavukla se ispod sedišta. Rubi je uspela da povrati, pa smo skupljali. Svatili smo do Slađe da je vidimo. Slađa se oduševila kad je videla drevu. Kao medalina mala, kaže. Zaljubila se u nju. Bile smo kod Slađe u salonu i nisam našla prašak. Sad treba da javim Sanji, da je pustim poruku, jer dobro sam se setila. Nema praška. Nije ga bilo u nabavci i očekuju da stigne kao za koji dan pa će naručiti. Tako da treba i prašak da kupim, da. Da pošaljem sad nje poruku pa se čujem. Kažemo, mogu jo. Dobro. Evo da pokažemo šta smo kupile u Maksiju. Uzela sam ove tri kjeflice za sendviče. Onda jedan beli tost. Ajde, malo ću da se odmaknem, a ti ispokazuj. Sirko beli. Je li bio na akciji? Da. Ne znam je kakav je iskreno. Maxi je ova šunkica. Dobro. Kafa. Da. Bonito, naravno. Jaja. U elo veličini. Pa kad piše dva, onda da budu velike. Pljeskavice? Pljeskavice za ručak danas. Jedva čekam, već sam gladna mnogo. Zlatna mešalina, isto Maxi je ova. Doduše ne zove se zlatna, nego domaća. Ali to je isto. Zlatna. Isto je, da. Balans, Life sokić, od ja mislim aronije. Mislim da je jabuka aronija nešto. Aronija grej. Da. Dobro. Dva jogurtakisa, da. Isto Maksijeva. Evo, ovo smo uzeli novo da probamo Schweppes. Sad ćemo da ga otvorimo. Bitter lemon. Kaže, Ana, brže snima i pali kameru. Baš me zanima kakav je. Doduše, ja ne volim ovaj... Evo, ovaj je žuti. Da. Pa je li biter ili... Biter. E, pa onda je žuti. Ali bez... Sad ćemo da probamo. Šećera. Cvekla. Ili cikla. Paprika, ova barena. Ana voli ovu barenu paprika. Ja ne znam što da jedem za salatu, smučujem sve, kiseli krastavčić. Da, vala da znači. Znači ne mogu više svaki jest, dan, tri jest, godinu. Jest. I onda kao ajde da promenim. A ove naše imaju ulja. Somborkice, da. Onda... A turšiju nećeš da jedeš. A nema vese. Aj, jebiga. Ni nema, je pravo ti kažem više. Pojela malo. Sve sam pojela. Dobro, uzela sam svežu slaninu ovakvu upakovanu, zato što je nije bilo ono na onoj, u onoj vitrini. I to sam kupila... Da, bila na akciji, rekao, ajde da uzem za supu šta im fali. Da. Tako da ću danas popodne staviti neku supicu da se kuva. I za tebe toaletni papir. Dobro, to. Toaletni papir i ubrusa, to ne moram da pokazujem. Anči bi skuvala sebi kaficu. Sad ćemo da probamo sokić. Ima jogurta, vidi koliko jogurta ima. Koliko? Mi će ne pijeti. Ja pijem, nema tu puno.
Dobro, nema veze, popit će se. Da, ajde da raspakujemo ovo i da probamo sokić. Pa ću, javit ću vam baš kakav je sokić. 7 kalorija ima, je li tako? Da, Pepsi ima 2, Coca-Cola 1. Je li 100 ml ili sve ovo? Sve. Ovo je mnogo lepši od Coca-Cola. Da, to smo rekli već 6 puta, jeste prelep je. Ali a sad ćemo probamo okay, i Schweppes. Kad mjesec dana ne piješ ništa osim toga. Da, da. A Schweppes ćemo vidjeti sad. Ajde. Ću da vas snimim malo. Kako ste dobri, kako bi smetio to da ne mogu od vas da se odvoje. Rea, gdje si? Gdje si kokiće, kokiće moj? Medvedice, moja šubarice. A gdje si ti ljubomorna devojčice, gdje si? Moja Ena. Dođi matora. Dođi matora. Dođi malo ti da se maziš, što će? Pustite me sad da se mazim s vašom majkom, sa mojom lepotom. Sa mojom lepoticom, sa mojom djevojčicom, jedinicom, mojom milicom, pilicom, majom, mojom kokicom, kokicom, najljepšom i najpametnijom. Najpametnijom, da nije nje, ne bi bilo ni skloni se, ne bi bilo ni vas. Dušica moja. Moja lepota. Pa moja lepotica, najljepša, niko nije lepši od tebe, niko. Ti si najljepša na svijetu. Vidite kako je lepa. Pogledaj. Rupi. Ćemo opet da ih prevarimo. Tako je. Tako je, opet ćemo da ih prevarimo. Mi smo se okrenule na drugu stranu. Rubi! Pustite me malo sa Enom da se mazim. Jo, ljudi. One su šov. One su šov. Šta smo nas dve prošle? Šta smo nas dve prošle zajedno ovdje na ovom klevetu? Pa rekao da vam se javim da se snimim još malo danas. Da se snimim još malo danas. Da idem sad da pijem kafu. Zašto ste dosadne? Pa da li je moguće da sve hoće na glavu da mi se popru? Pomerite se od mene. Ajde brzo, brzo, brzo tamo. Brzo tamo, bezobrazni ste. Bezobrazni ste. Niste dobre. Možda malo budem kasnije peglala. I to je to od današnjeg dana. Ništa zanimljivo, ništa interesantno, ali eto. Snimimo se. A kako je, tako je, šta da se radi. Nekad kraće, nekad duže, nekad zanimljivo, nekad nezanimljivo. Šta si mi pričala? Šta si mi pričala? Šta, Lelo? Da si razgovarala sa mnom? Šta? Šta je bilo? Šta je, Rubi? Šta? Šta? Stvarno? Jesi ljuta? Jesi se naljutila? Je li, Rubi? Aha? Jesi se naljutila? Mnogo si se naljutila? Jesi se mnogo naljutila? Hoćeš da ručaš? Jesi gladna možda? Ti, Rea, jesi gladna? Šta je bilo? Sela si mi na telefon i na jastuk. I krenuli smo u Beograd, pa sam malo snimila put. I znate šta, ljudi? Meni se digne kosa na glavi. Evo sad editujem ovaj video. Meni se digne kosa na glavi kad mi kažu da živim u Beogradu. Mislim, opština smo u Beogradu. Nekako smo navikli na to, ali 26 km dok ne stignete u Beograd, nije da živite u Beogradu. Nije kao da živite u Beogradu. Pa sam malo snimila i ostavila sam par minuta, neću vas previše daviti. Iseckala sam dosta, ali i ostavila sam da vidite kuda mi se treba da prođemo i kroz koliko sela treba da prođemo da bi došli do Beograda i kao opština smo u Beogradu, ali dobro, nema vese. Put nije loš, često ga sređuju, često krpe rupe i svašta nešto tu rade,
pogotovo na ovim deonicama koje trenutno gledate, evo ovde je Duboko, Obrenovčani znaju za Duboko, to je klizište i svake godine, svakih par meseci oni sređuju ovaj deo puta, jednostavno klizište je i ne može da se sredi, ne znam kako ne mogu da nađu način da ovo prevaziđu, da nekako naprave put koji bi bio normalan, zato što ovuda kada prolazite nikada ne znate da li ćete ostati bez točka ili bez pola automobila. Evo nas na Obrenovačkom putu, Obrenovačkom drumu. Mi zovemo ovo autoput, međutim daleko je ovo od autoputa. Vozimo se ka Beogradu, vidite nebo kakvo je, menja se vreme. Tog dana kada smo išli za Beograd bilo je preko dana 22-23 stepena, uveče je pala temperatura na nekih 7-8 stepeni, vreme je katastrofa, bilo tih dana. Evo ovde ablendujemo ovom da se skloni, da se skloni da mi možemo da prođemo. I naravno idemo u desnu traku, ubrzo nakon toga, zato što je neko ablendovao nama da se mi sklonimo, jel? A sad ćete vidite, proći će auto pored nas, mi ćemo se vratiti naravno u našu traku, jel? Pod znacima navoda levu i nastavit ćemo putem ka Beogradu. Ima dosta i motorista, još je bilo lepo vreme tih dana kada sam snimala, mislim lepo vreme, da, jeste lepo vreme. U 15 do 4 smo krenuli u Beograd, kada smo stigli u Beograd, pao je mrak. Eto, toliko o tome da živimo u Beogradu. Ja sam malo snimala usput, zato što znam da dosta vas gleda koji niste iz ovih krajeva, pa vam je sve ovo interesantno i jeste lepo, možda smo mi navikli, pa nam je negde malo i bez veze i dosadnjikavo. Međutim, definitivno ima vas koji bi voleli da dođete u Beograd i da vidite sve ovo. Počeo od moje sestre i jedva čekam da dođe. Kristina, pozdravljam te ovim putem i volela bih da dođeš pa da zajedno odemo da se prošetamo, da vidiš taj Beograd. Ena laje u pozadini, nemojte mi zameriti. Ima ljudi koji jedva čekaju da dođu i da ga vide i dožive na pravi način. Nama je možda malo dosadno pa smo razmaženi kada pričamo o tim nekim stvarima i situacijama, kao da smo prezasićeni nekih stvari i onda ovako i delujemo i izgledamo. Međutim, sa naše tačke gledišta koji često dolazimo ovde, nije tako. Možda tako izgleda, ali nije. Definitivno nije. Evo, ušli smo u Beograd, sa desne strane nam je ostala Čukarica, sa leve strane ćete uskoro vidjeti Mega Maxi. Mislim da sam snimila, McDonald's, on novi je otvoren, nismo bili u tom Meku još uvek. Nikako, kad završimo sa ovom dijetom mučnom, što je držimo već mesec i po dana, obavezno ćemo se vratiti u Mek. Evo vidite kako izgleda ulaz u Beograd, zaista je onako prelepo, ajde, ne mogu da kažem da nije, jeste prelepo, ali taj osjećaj nemam kada sam u Obrenovcu. E, zato kažem, nemam osjećaj da živim u Beogradu i da sam beogradska opština, da pripadam Beogradu na bilo koji način, zato što to jednostavno nije tako. I ja ne mogu da snimim voiceover od njih koliko laju, evo ga Adam Mol ovde s desne strane, bile smo pre neki dan, ali eto malo da vam pokažem, stvarno je prelepo i u Adam Molu, ja se šalim nekad, kažem da jedino što vredi u Adam Molu je terasa, međutim ima dosta toga, možda je meni malo dosadilo jer često smo dolazili, mislim, blizu nam je, pa smo često dolazile, ali nije tako. Evo, da snimim još malo put. Ne vredi, ja ću morati ove moje kućiće da zatvaram kad snimam vam voice over. Jednostavno ne vredi. Navikli smo svi negde da one laju.
Danas je ponedeljak i ovi iz komunalnog su došli da pokupe đubre, tako da zbog toga laju. Ena jednostavno ne može se navikne na... Pogledajte most kako je prelep. Most na Adi. U početku mi se nije dopadao, ali sam se kasnije navikla na njega i sad mi se mnogo sviđa. Ena ne može da se navikne, to sam htjela da vam kažem, na taj kamion i jednostavno uvek ga dočeka i isprati na njen način. Evo još malo vožnje kroz Beograd. Mi smo krenuli u goste, ne znam da sam vam to rekla. Tamo naravno nisam ništa mogla da vam snimam. Uvek mi je ovo interesantno i ovo sam i htjela da vam ostavim da vidite. Kada se sliva iz ne znam koliko traka, ne mogu da ih izbrojim, 4-5 traka u 2 ili 3. Kako to izgleda, zaista je bila gužva i dugo smo putovali do odredišta, baš dugo. I tamo smo dugo i tražili parking, mesto. Mislim da je subota bila kada smo išli za Beograd. Leti to nije tako, leti subotom. Posle dva možete da nađete parking u Beogradu, bukvalno gde god poželite, ali je zimi jednostavno tako, kao radnim danima. Kad god da odete, gužva je i to vam je tako i gotovo. Želja mi je da tokom vlogmasa prošetam Knezom, da odemo do Rajićeve, to mi je neka želja. Anči, hoćemo ići? Hoćemo. Evo, Anči mi je obećala da hoćemo, zato što ona se čeka, ja ne smem da vozim po Beogradu. Ne smem, jednostavno. I onda se čeka Anči da se dogovorimo kad ona može, kad je slobodna zbog obaveza oko fakulteta, da odemo do Rajićeve i do Kneza da se malo prošetamo. Prošle godine sam baš želela, ali nekako se nismo uklopile. Verovatno zbog Ene, jeli? Šta? Zbog Ene nismo prošle godine. Jer je bila... Zbog Ene. Pa zbog Ene najviše. Jer dva dana nakon slave smo... saznali, vodili smo na ultrazvuk, saznali da je skotna i to je bio šok za sve nas jer nismo se nadali jer mi nismo ni videli da su se oni uparili. To je bukvalno trajalo 3 sekunde i nismo mogli da poverujemo da je ona skotna i nakon slave smo je vodili jer su nam prijatelji koji imaju kućiće i bave se tim. Doduše veće kućiće, lovački su u pitanju. Rekli su nam da se čudno ponaša i da pozdravljam Zoku i Jacu ovim putem i da je sigurno skotna. Mi smo je odveli na ultrazvuk, 23. 24. decembar je bio u pitanju i videli smo 4 kuce. Tada je veterinar rekao 3 ili 4 sigurno i naravno da je nismo posle toga ostavljali samu i ono, nigde nismo išli. I propustili smo dosta toga što se tiče tih novogodišnjih praznika. Išli smo na doček nove godine. Jesmo išli mi prošle godine, Anči, na doček? Jesmo. A ti si čuvala kuce, je li tako? Da. E, dobro. Ne. Što lažeš? Ona je bila skotna tada. Ona je bila skotna tada kada smo išli na doček, a porodila se za srpsku novu godinu. Da. Ti si išla, ja sam ostala s njom srpsku novu godinu, sad se seća. Da, kad se setim tog perioda, ne bude mi dobro, ne bude mi dobro, ali verujte mi, čim završim ovaj voiceover, ja ću da pogledam opet taj video. Ja da sam malo snimila Beograd, okitili su ga, baš je prelep. Prelep je. U povratku smo svratili na riblju čorbu, najlepšu ako nas pitate, kod Neše. Čim pređete dolmu u Zabranu s leve strane restoran, sve preporuke i girice, naravno, sa belim lukom, sa puno belog luka, toliko smo se najeli. Ja sam prekršila dijetu, možete pretpostavite. To je to, ljubim vas puno, hvala vam što ste pogledali, nadam se da ste uživali. Zapratite moj kanal ukoliko već niste besplatno i vidimo se sutra.